Profesorka Marković, roman o misteriji čovečanstva koja će napokon biti otkrivena, šta to znači? Pa ja bih to prepustila čitaocima da oni sami razotkriju tu misteriju koja zapravo je višeslojna. Jer roman Drevni artefakti obuhvata jedan period od dva milenijuma. Isus Hrist deli artefakte svojim odabranim apostolima i šalje ih na četiri strane sveta. Tako da, misterija 21. vek, plaćenik kreće putem Marseja, manastir Marije Magdalene, u Nišu na arheološkom nalazištu Medijana, asistentkinja sa arheologi pronalazi mapu carice Jelene i tu on kreće potera i potraga za artefaktima. A kako to profesor sociologije da dođe na ovakvu ideju i da napiše ovako jedan misteriozni roman, kako to? Pa ne morate da budete profesor sociologije da biste volili trilere, a sociologija je u mnogome pomogla, jer mnoge neke društvene pojave i neke društvene fenomene koje sam ja kao profesor sociologije analizirala, mnogo toga sam umetnula u romanu. Trudila sam se da likove gradim postepeno, da svakom od likova ugradim i tu neku društvenu dimenziju, da pokažem kao društveno biće, ali imamo i plaćenika koje je totalno asocijalno biće, tako da, eto vam, pomoć od sociologije.